Нашел сам я Бога. Вот сам то, что мы слышим на плавуша. Кристина, ко пева? Što, Zora, nemoj oplemenjivač da zaboraviš. A šta je oplemenjivač? Nadeš da? Zovite mi doktora, nisam normalna. Samo malo. Gutaj tu bananu. Dragi zadrugari, vreme je za sledeće suđenje. Sara je podnela tužbu protiv Milana, jer je na žurci u svađi sa Macom izvređao i nju. Sara navodi u tužbi da ju je najviše iznerviralo... Najviše iznerviralo to što je bez ikakvog razloga bila kolateralna šteta i što je pretrpela ozbiljne uvrede. Niko nije angažovao advokata. Sudija je Kristina. Dobila ovaj slučaj i ona će samo malo, zamolio bih vas. Pa nema mesta ovde. Pa ne znam, nemam pojma. Ovde, može, ovde može. Srškan, mogu da ovo, pa ćemo poslije za mesto. I ona će nakon suđenja doneti konačnu odluku o tome da li je tuženi kriv za da... Svi ostali zadrugari su pošli. Sada suđenje Milanu može da počne, poštujte sva pravila suđenja, pozdrav veliki šef. Osudite Milana na Nemačku, ispalite. Sedni. Evo ti onda sedni. Mogu li dobiti papir? Tamo majko. Može izvijeti. Izvijete. Može s kim suđenje? Pravi to. Ljudi, zatvorite špore, da ste realno pečemo unutra. Relacija Sara Milan. Dobar dan, dame i gospodo. Dobrodošli na Leters. Četvore van stola. Nikako da te zanimam. Žuta. Došli su. Biće tučan među Sara i Milan. Dobro, ljudi, radi svoj posao. Pobićemo se Sara i ja. Još neko drugi? Dobro, Sara je podnela tužbu protiv Milana. Sara je podnela tužbu protiv Milana jer je na žurci u svađi sa Macom izvređao i nju. To sam ja čula. Sara navodi u tužbi da ju je najviše iznerviralo to što je bez ikakvog razloga bila kolateralna šteta i što je pretrpela ozbiljne uvrede. Pošto je Sara podnela tužbu, ona ima pravo na reč. Pa, dobar dan, poštovani sude, časna sudija. Časna sudija, kako god. Pa ništa. Da, podnela sam tužbu zato što smatram da... Smatram da nije okej to što je izvređao i mene, a ja u suštini nikoga nisam... Tu ni vređala, ni ništa. Čak sam i Maci rekla iskuliraj. Čak sam ono... Šta ti je rekao? Rekao mi je nešto u fazonu... Citiraj, pa citiraj. Ti si ista kurva kao i ona. Ti si ista kurvetina. Da sam kurva i da... Da si ista kurva kao i ona. Kurvetina. Kurva i da eto ti sada kurva pa se družite kurve s kurvama. Pa da. Sa snajkom budućom. Oj, tako da družite se kurve s kurvama. Šta još? Pa ništa. Ja smatram da ja njemu ništa loše nisam uradila, niti rekla da bi on mene tako nazivao, da bi on me izvređao tako. Ja sam čak i tu htjela da uskočim da sprečim tu svađu i to, jer smo se ono lepo zabavljali. Nije bilo potrebe za tim. Nema što da to se izdešavalo sad. Evo, neka Milan kaže da li on stvarno smatra da je trebalo da me izvređa i tako dalje. Ja smatram da ja njemu ništa nisam uradila, niti ružno rekla ikada ovde, da bi sam tako ponašao prema meni. Hvala, izvolite Milane. Dobar dan, poštovani sude, poštovana poroto. Ovo je odmah u startu i u početku mog govora da kažem da ja moram da se... Izvinim za ružne reči koje sam uputio Sari, jer su bile u alkoholisanom stanju i iako smatram da je ona tu već doprinila tome, ne postoji opravdanje za reči koje sam izgovorio,
jer svakako nijedno žensko osim mace ne zaslužuje da se tako prema njoj neko ophodi. Pritom, Sara mi stvarno nikad ništa nije rekla, ni ružno, ni ti kad nešto drugo radila. A što se te večeri tiče, kao što svi znamo, ovo je bila prva od žurki na kojoj nije bilo ni prepirki, ni nekih incidenata. Tako smo se dobro zabavljali. Svima nam je bilo top. Svi smo malo popili više nego obično. Bilo je više alkohola jer smo imali para. U tom momentu je Bora igrao sa sinom od Šikice, zaboravio sam kako se zove, violinista. I Sara je došla normalno i počela lepo da igra. Meni to bilo sve simpatično. U tom momentu je maca došla i rekla Bori, e sad ne mogu da citiram tačno, improvizujem, skloni se do... Šta radiš to sa mojom drugaricom? Tako nešto. Dobro, možda ona to tako videla. Što je Sara, evo, dobro, neću bolje ja da kažem, pa onda vi. I što je Sara prećutala, a ja sam... Nisam ja ništa prećutala. Kasnije si je rekla. Kada je, da bi sad kada mogu da sagledam, juče na sastanku Sara rekla, ja ne znam šta je Bora radio iza mojih leđa, pritom... 10 ljudi je odmah prokomentarisalo da ne kaže samo ja, Bora nije bio iza tvojih leđa, nego ispred tebe. Znači, nije bio iza tvojih leđa. Što znači da si indirektno opet pokušala da ludiraš da je Bora tebi nešto radi za leđa. Nisam ja njega videla tako da bio iza mene, nije bio ispred mene sigurno. Ti si došla i stala ispred, pored njega. Dobro, okej. Ja sam kriva što sam došla i stala ispred. Ja sam kriva što sam došla. Uglavnom, mogu i ja s tobom da kažem da je Sara, kako piše u pismu... Tiše malo! Kolateralna šteta, jer je meni bilo krivo u suštini. Manje više sad tu i Bora meni, kad bolje razmisli, nije ni Bora tu neki razlog. Nego je meni bilo krivo što se pokvarilo. Utisak cele večeri koji je bio fantastičan, svi smo igrali, pevali. I da ona dođe da pokvari nameru, to ona radi namerno, jer nije celo večer ništa se oko nje nije vrtelo. I ona je došla da pokvari to, a ona nije njoj uzela to za zlo. Kasnije je rekla iskuliraj maco, mislim. To iskuliraj maco može da znači ti si u pravu i nisi u pravu. Ne, ja sam odmah rekla, nije ovo ono, znači odmah sam reagovala, samo što to ti nisi vidio. Nisam mogla plaćena. Ti si bio zaslepljen svojom, ono, bio si previše ljut da bi video nešto i napao si mene, a ja ništa nisam uradila. Pritom sam čak i gasila, da sam govorila, nije okej, iskuliraj, nije vamo tamo i tako. Samo što to ti nisi video, jer si bio previše zauzet pređanjem. I meni je jako žao što oni nisu pustili taj snimak. Meni je ja kad nekom kažem iskuliraj, to znači u pravu si. Obično, nema veze. Ja sam to tako i shvatio, ali ti nisi njoj rekla u tom momentu. A kad kažeš nekome da je kurva, to znači... Pa znaš šta, čim se ti družiš nekim, s kim si takav si, to je kratko i jasno. A ti, mace, se niste nikada družili? Nikad u životu, kao nismo se mi družili, mi smo bili poslovni saradnice, to je drugo. Ne možeš ti reći da si poslovni saradnice, šta pevaći ti brateće vokale? Molim te, nici pevač, nici producent, ni ništa, kakav ti poslovni saradnice da budeš šta? Ne znam, okej, nego, mislim, okej, na osnovu čega... Mace je prva starleta koja je priznala da je prostitutka za 7 medija. Ja sam bio 6. po redu, to odmah da vam kažem, ja nisam bio prvi. Prvo je rekla na televiziji do koje postoje snimci, a k***** za Informer, da bi kasnije tek rekla isto za stan. A dobro, to je između vas dvoje, ali ja, gde su te mi dokazi da sam ja kurva? Čim si sa njom, ja sam tu veče rekao da ako ti to podržavaš, ti si ista kao i ona. Čim se družiš sa njom koji misli, znači ti misliš da je ona kurva, čim se ja družim sa njom za koju ti misliš da je kurva... To je po meni logično. Znači, ja sam kurva. Logično i pritom podržavaš sve što ona radi. I to su dokazi. Obtužuješ druge ljude. Meni su to ni što... A ja ne obtužujem, niti podržavam. Pa da ne... To ne mogu da kažem. Pritom bi se juče javno rekla da želiš da ti bude snajka. Po meni to, da neko izgovorio... Ne, nisam rekla javno da želim da mi bude snajka. Nego, brate mili, ako se zaljube ona, mog brata i moj brat u nju, samo nek se ljudi vole. Da neko ko je javno deklarisa kao prostitutka, ko se odrekao svoje majke, da ti bude snajka... Koga god moj brat zavoli i muškarca da zavoli, i ja bi ga primila u kuću. Odlično, drago mi je što opet morališeš i opet praviš od sebe nekom velikom... Ne morališem, brate. Ko se bori za prava i za kolica i za sve živo, za izbjeglice, za sve. Sigurno ne bi vodio ljubav u pubu sa nekim komorališima. Dobro, niste znala će izaći snima. Kad kažeš kurva, misliš kurva kao... Na početku sam se izvinio zbog toga, jer sam rekao
kaže da je logično biti. To sam u tom momentu sam rekao. Nisam mislio kurva da je prostitutka, to naravno nije, to svi znamo. Ali sam u tom momentu misleći šta je ovo. A koja je razlika između kurve i prostitutke? Pa kurva je ona koja... U tom momentu sam ja mislio na to. Ne, imaš da je drolja i kurva. Koja je razlika između drolje i kurva? Ne, samo sekund, ja postavljam pitanje porota. Mene zanima jedna stvar. Recimo da sam mislio kao kurva, kao karakterna osobina. Samo sekund, tiše malo. Ti si se izvinio njoj za te reči. Ali si sad rekao da je logično s kim si takav si. E sad, da li, znači, misliš za Macu da je kurva kao karakterna osobina? Jedno i drugo. A za nju misliš da je karakterna osobina? To sam želim da raščistimo. Jer ako neko podržava da čoveka neko napada... U ovom realitiju sam prosto čula da neko kaže kurva misleći na karakternu osobinu. Ali dobro, sve se ne kažu pederčino. Pa ja u ovom realitiju vidim prvi put devojku koja ima 22 godine. 22 godine. Tiše, Mićo! Koja se zaljubljuje oženog muškarca koji ima 2 metre 13, ona metar i žilet. I dobro zna da taj čovjek ima ženu kući i dobro zna zbog čega je došla. Piše mu pisma i ladno ustaje i kaže ja pisala pisma i ovako gleda i ja je verujem. Ja sedim preko... Pa ja sa njom imam suđenje. Ali to nije tema sad trenutno. A tema je te kako da ti kažeš prvi put čuješ da neko za neko kažeš da je kurva. Moralna kurva je čak u... Drago mi što su objasnili, evo ja objašnjam ovo što mislim. Tako da mislim da je 100% žena koja... Devojka koja i te kako u mozgu zna šta radi. Nije ona džaba ovdje ležala 4 mjeseca. A to se pripisuje i to što je pisala pisma o ženjenom muškarcu. To je samo jedan deo... Segment jedan. Ti misliš da je to loše? Kako nije loše? Ko misli da je to dobro? Naravno da je loše. Pa ne mnogi misle da je to dobro. Da je ustala. Pri tome njena majka u studiju rekla da ona sigurno to nije njen rukopis, nego da je to Luni rukopis. To je, znači, još govori da to kod njih ide tako familijarno, da su u dogovoru sami sa sobom. Što ja podržavam, to je dobro. Ako ona je došla u realitiju s takmiči, ona kaže da nije. Svaka čast. Ali moje pravo je da ja to komentarišem. Ovo moje mišljenje je mišljenje ovdje mnogih. Međutim, to što oni tebi neće kažu lice, to je drugo. Dobro je da mi kao... Malo seks, malo prevede. Znači, opet ponavljam. Izvinjavam se. Tako u kombinaciji. Ali u tom momentu, ako ti štitiš nekoga i ćutiš i dozvoljavaš, ne prekidaš istog momenta i kažeš, pošto to je njena drugarica ovdje, ne kaže prijateljica, ali drugarica je ovdje. Ona je mogla... Mama, ona te je pozdravila čisto za znaš. Na pravdi Boga je... Na pravdi Boga je napala Boru tu noć. Ko? Kada? Pritom, tu noć, Maca. Maca jeste, da Maca je sada to kriva, ali sad se sudi, mislim, ona tebe... Mali, ona je nije se štitila. Ja ne bi mrava. Da li, ali reci mi samo mene, znaš što me zanima. Da li ti smatraš da je ona dužna da nju, da ne znam ako ga štiti, od nje nije ona niti su u vezi, niti su... Rođaci, prijatelji su samo, ali te kako smo mi svi ovdje prijatelji pa se nekad i ne mešamo. Ne vjerujem da se ti nekad mešaš kada... Pa nije duža narod da je štiti, ali ona se pokazala kao neko ko njoj postavlja kontra pitanja ovdje u razlijem. Ne, govorim za tu situaciju. I pritom je napala Boru posle toga što je indirektno kasnije dokazala da je sad ovo tačno, da mogu da kažem da. Jer rekla Bori da on nju provocira, da on muva namjerno devojke ovdje pred Macom. Znači, to govori o njenom stavu. Tako je. Sara pokazuje ovdje ko je i šta je. Šta kažeš, Kija? Da, to je tačno. Ja sam njemu rekla pre koliko je bilo to, ne sad skoro, ali bilo je i on je sam rekao da je to radio namjerno Maci. Aha. Nekada. Sad ne znam, u posljednje vrijeme ja nisam to doživjela, ali jesam na svojoj koži pri. Naravno, čovjek brka mi je ovo već slobodno mrzima. Ne znam zašto je ona kriva što je Maca, što bi ona, što ona dužna da skanja Maca? Pa Maca je zbog nje napala Boru. Nije zbog mene, nije zbog... I ja sam zbog toga kurva. Da, to me zanima. Maca je zbog nje napala Boru, ona je ćutala. Ona je trebala... Ne, to što je rekla iskulira je Maco. Ona je trebala da kaže, Maco, stani. Nije Bora došla za mnom, nego sam ja došla za njim. Molim vas, pustite snimak. Pa pustit će onaj snimak gdje si se ti kresala sa Vojketom. Ali neće pustiti ovaj. Jo, sram me bilo sa svojim dečkom s kojim sam 6 mjeseci, 24-7.
24-7! Nisi šest meseci jer si za tih šest meseci zaljubila se oženjenog muškarca, pisala mu pisma, išla sa njim, odvajala se, snimci postoje na polju. Da li si nešto radila, nisi, to ti odlično znaš. Pa eto, da snimci postoje na polju, sigurno Vanki ne bi bio sa mnom. To odlično, Saro, ti znaš ovdje gdje su skrivene, gdje se možeš nešto raditi bez kamera. I odlično znaš, ti odlično stvari znaš. I ja sam to skriveno obilazila u širokom luku da se ne bi slučajno nešto pričalo ili pisalo. Da, gledaj, samo jedna stvar je kristalno jasna. Osim pisama, da ne pričam pisma za koje znam i sastav i sadržaj pisama. Onog momenta... Kada, kada si vidjela da Janjuš ne želi da ulazi s tobom u priču, ti si prestala se družiti sa njom. Pamtim situaciju, sad znači glumim. Prolazi ovuda, ovdje prolazi Janjuš, stoji Sara i nešto ovako i on kaže, moguće ti mene izbjegavaš? I ona samo prolazi ovako. Znači, to mogu da kažu ljudi koji nisu... ko nešto nema neku drugu kombinaciju osim toga. Pa meni ne. Naravno da ne. Ja ne mogu reći... Ustani kao muškarac i reci šta je tu bilo. Ti si njega proganjala, to je živa istina. Ustani kao muškarac i reci šta je tu bilo. Treba sami da se brane. Šta kao muškarac? Nije on njoj pisao pisma nego na njega. Šta kaže? To je ono što ja ti rekla. 16 puta, ja ne mogu da se setim šta je bilo pre neki dan. Nebitno, jer se sjećaš kada smo tamo pričali kad sam ti rekla da hoću da idem. I ti si rekla ja sam ti ovdje jedini prijatelj, sa mnom nećeš da pričaš. Ja sam ja tebi jedno nešto, čekaj čovječe, jel te ja napadam nešto? Ne napadaš me ništa, ali treba da ustaneš kao muškarac i da kažeš nešto. Pa ljudi, šta da kažeš? Pa zato što njemu imponuje da istina da se ložim na njega. Ja se zakljao dete, nisam imao ništa sa djevojkom. Ljudi, ja ne znam šta više spominjete to. Nemoj mene da mešate. Ako imate druge rasprave, Milane, molim te, vi raspravljajte o tim suđenja. Nemoj spominjete meni šta je ona... Ja nisam samo njega... Ne, nego kažu, vezi je šest meseci. Kojoj vezi šest meseci, alo? Kad se posluđe neko sa Sarom... Da će tebe onda mešao. Pa ne znam šta me mešao. Jer nisam znao šta se dosadiš. Ne mešao, nego kad bi će biti vrši. Znači vi niste bili u vezi. Zato je on bleo sa mojom mamom napravljom. Zato što nije znao da ćemo biti. Pa bleo je s tvojom mamom iz drugih razloga. Iz razloga jer je njemu njegov menadžer rekao da to tako treba. I to zna i Jackson, i znam i ja, i zna i Vojke odlično. A taj menadžer je ovdje u realitiju. Više porota! Taj menadžer je ovdje u realitiju i on je tebi to rekao. Ne možeš ti me reći da su u vezi šest meseci, nema teorije. Dobro, nisam šest meseci, ovdje smo koliko sedam, on dva meseca nije bio tu. E, tako reci. Tako da, eto, pet meseci. A za ti pet meseci ti se zaljubila oženog muškarca od silne ljubavi. Jedan sekund! Ja sam to lupio. Posvađao bi se ovdje da može. Vi ste svi lupili nešto što je odbitno. Slušaj. Ja to kad sam vidio... Ja prenosi sam. Ja dok nisam vidio da je on poslao majici i sve to. I kad nije radio, ja iskreno nisam verao da sam toliko zaljubio nju. To si ti rekao. Znači, samo govori istinu. Ono što je neko rekao. Istinu. Ajde, ustani reći sam u spavu. Inače, prvo reći ima Vojke. Tako da samo da evo. Vojke, reći tako. Brate, se ovdje ovako i prekrstio se i zakleo da sam se ja pomirio sa djevojkom napolju. Ja se zakleo. Ali ima snimak. Zakleo se. Sari. Bravo, Vojki, konačno. Molim vas, putekaj, jer ne priočale Vojke. Pa meni to unutra došla informacija. Tako je, suda u novinama pisao. Znači, ako sam se zakleo, zakleo sam se da to piše. Sačekaj, Vojke, kad znaš da ubodeš, ustani sad. Ustani, ajde, reci s kim ste viđao dok je nabila unutra. Ajde, zakuni se sad ti. Koga se kunem, bre? Pa ajde zakuni se kad kada se ja zakleo. Gdje si ti bio? Čekaj, gotovo, ima ljudi pre tebe. Ja se zakleo da sam ja to, ja sam znači, možda njoj rekao, kunem ti se to piše. Ti se zakleo. Pa napolje to pisalo. Da se ja pomirio sa bivšom Vojkom. Ali da to piše. To nije pisalo. Pa kako nije pisalo, mi čitali. Da se pomirio s bivšom Vojkom. Tako i on je rekao da je to Gašićka, tako i ja ni ne znam pritom. Kako ja mogu da se kunem u nešto što ne znam? Ako sam rekao, ona je rekla stvarno, možete se kunem ti za to piše. Jer to je pisalo tada. Nemoj da lažeš da nije pisalo. To si rekao. Pisalo je. Pisalo je. Da ja kažem kunem ti se, pa nisam ja bio namoran, pa bio sad, dojke to. Crveno opasa. Pritom, u tom momentu sam se zaradio nekoliko puta i govorio da misli da je čeka ili ne čeka. Kad je stigla majica, bilo mi je jasno da sam pomislio, možda je to i produkcija se igra, možda je njena mama. Nisam bio siguran, jer u njegovoj drugari...
njegovi drugari, nemate se sad za to, ti dobro znaš. Ne, da se ne igra, da se ne igra, tvoji klipovi bi ovdje bili pušteni, tekako. Samo si smeji ovdje, to znaš šta si radi. Pa što su onda pustili ono juče? Saro, prvo što... Pa što su onda pustili ono juče? Kad smo se upoznavali, rekla si meni jednu stvar. Tiše malo, Milan Stiječa! Ajde, šta najviše mrziš? Šta najviše mrziš? To si rekla jer to u stvari najviše voliš. Čekaj, znam, što najviše? Neću da puniću, neću, budem ono. Tako, to si upravo ovdje uradila. I to se zna odlično. Šta si ti uradila? Ali odakle ti znaš da si... Pa tako što su to rekli najbliži ljudi vama. A ko je to rekao? Ako nećeš pa da kažeš ko je rekao... Pa ovdje ta već prošla. Ako nećeš da kažeš ko je rekao, ali onda nemoj da govoriš. Pa Jetson je rekao Mikiju. Pa je rekao da nije to rekao. Isprednje. Sve iz prdnje! Pa mogu ja iz prdnje da kažem da sam kresao Teodoru? Pa šta ćemo onda? Evo to što je ovdje! Nema iz prdnje! Iz prdnje sam bio u emisiji. Znači iz prdnje iz ove žena i devojka žena, ne znam nija, i kaže kako, mislim, Vojke je bio gost tu sa mnom. To sve iz prdnje priča. I kaže... Vidjela ga kako se žvali tamo s nekom ribom u kafiću, tamo vamo. U klubu, jeste. Vojki sedi pored mene, poru mene ko paradajica, razumeš? Znači, to sve iz prdnje priča. A sve je sprdnja. A sad imamo drugu. A neko drugi u pitanju, ne bi bilo sprdnja. Razumeš, o tome se radi. Ja se ne mogu zakleti u nešto što nisam vidio. A ti se hvala. Ali ne, ja sam njoj rekao, kunem se da sam vidio, možda sam vidio novine. Pa novine, naravno. Ali to je pisalo tada, informacije su nama stizale svuda šta se piše u medijima. Da, baš ima slika gdje se ljubi Vojke. To što ti ne prati, pa ovdje su prikazali. Kako nisu sipali, tako je. To je bila sprdnja. Dobro, kako to uvek on zna neke informacije, a mi ne imamo da je nema ovog suđenja, nego je onaj incident koji se desio u kazinu. Ja nisam kod ti prespavao ovde pola realitija. Pa se sad aktivirao kad mi je mama rektora gleda telefon. Mata Mića! Pa kako? Zato, ja nisam došla ovde da idem tamo neke informacije. Da biješ oželjene muškarce po realitiju, da tako... Da budem sa svojim dečkom, da se volim, sinim i da se isto tako da vodim ljubav. Kojim dečkom se zaljubila oželjenog muškarca? Nisam se zaljubila oželjenog muškarca! Jesi se zaljubila, odlično znaš, hvala ti depresiju tešku zbog Janjuša. To je tačka i amin. Ruku mogu da položim, gdje god hoćeš. Kija, molim te, ustani, reći od tada... To se zna i to odlično znaju svi. Aj, molim ti, a ja moram da demantujem to. Zato što je ona pala u depresiju onda kad sam ja došla. Jer sam je ja prenala... I tad sam prenala... je rekao sam da ti ne govoriš istinu. I tad... Jer ja sam je prenala informaciju koja je meni prenala. Evo, Vojke je bio nešto ljut na mene zbog toga, ali meni nije prenao ni jedan fan, niti bilo šta. To je meni druga je... depresija. Nemoj da pričaš o toj ne, depresiji. Ne, ja govorim da je ta ista depresija. Ne, to je depresija bila kad si ti 24 sata provodila s Janjušom. Posle toga si se povukla i nije te nigde bilo. Samo si vukla i organi i jastup gdje god si stigla. Prema meni da pričaš. Plakala si non stop. Ja nisam bila u depresiji kad se družila s njim. Ja sam družila s njim Jacksonom i Stila. Kako nisi žena ovdje te on masti njega masiraš on tebe? I odjedno prestaje mi je desne među vas. Filipom gdje ste vi mene optuživali da se ložim na Filipa. Tada, u tom periodu. To sa Filipom što si pristala da se igraš. Ona tebe ovdje masirala, ti bio vođata. Ovdje te masirala. Znači, htio sam reći, ovdje mene žuti masirala. Ja nikad u životu djevojku nisam pipnuo, ljudi, vako. Jeste li normalni majster? Ja sam bio djevo, Mikija, tebe. Alo, kralju. Majstor, nikad nisam pipnuo djevojku, niti ona mene ovako. Ja tebe vijala, brate. Ovdje te masirala. Ne. Ona tebe. A ne ti nju. Ti mene masirao. Ovdje te masirao, ti bio vođer. Izostavim iz priče. Ljudi, to su bila dva pisma. To je pisma razrešeno. To je bilo tako. To je bila razrešeno. Ona je napisala pismo. Rekla je nisam. Ali to nije tema. Slagala je na ime Boga koje se priča. Svaki put kad se posveđate... Zašto sad je vero? Kome? Vi svaki put kad se posveđa Saro, spominjete mene. To je ono što je obeležilo ovaj realitiju. Pa to je bilo obeležilo to realitiju. Što se tiče tebe, obeležilo je to. I šta to ovo što je to? Sa Vojke, da tvoja veza. Šta drugo? Zakon se kod desi tu. Šta si drugo radi? Brate, ja ne vezi više ovdje. A zbog toga znači ti ti rekao da ona kurvetina? Ko je istina? Ne, nego opet ona. Pa ne, pitam da... Ne, nisam pitam da nego govorimo o incidentu. To što ja pričam, što hoće sad i njih dvoje da upletiš to. Ne, nego nije to, on
smeše, ironično i cinično. Kad si rekla to loše pisati o ženom muškarcu, to si namjerno rekla zbog njih. Da, je loše. Nemoj svoje lične frustracije da neće. Ne, ja pitam tebe, loše. U ovom slučaju je loše. Samo tebe, jer se to odnosi na ove incidente. Naravno, Luna nije pisala s audio reality. Kako to veze ima sada za incidentno? Postala mnogo bezobrazna djevojka. Olu, ja ne pričam o tom, ja pokušam da je raje. Ja pričam o tebi. Nisam ja, nema. Ovdje nije ona tema, kad bude ona tema i tekako ćemo se baviti s njom. Ovo, to nije tema, ni pisma. Novim informacijama od Jelene Krunić koja dolaze s polja. Ni pisma, samo teko, niti pisma. Niti pisma. Niti depresija, niti bilo šta ima veze sa ovom slučajem danas. O tome ti govorim. Zašto si ti rekao da je kurvetina, zbog toga ili zbog tog incidenta? O tome ti govorim, a ne zbog njih dvoje. Puta sam rekao na početku. Da sam to večer rekao to u afektu, jer je ona... Kako veze imaju pisma, sa što pominjete to? Zato što je ona otišla, šta si ovo, kako ona imaš ti ovo, ti si ovo. Šta, kad sam ja otišla? Onda on ustoje rekao, sam se ja zakleo. Da, zašto ne, da ne? Problem je tome goće što smo mi to klupče milijon puta otvorili i ja sam milijon puta razjasnila to. Šta si razjasnila? Nikad nisi razjasnila, jer ispao svaki put kaos i stanje pred nasiljem u kući. Kako se potegla ta tema? Nemoj meni da pričaš. Stanje pred nasilje u kući. Tako je. Onda si plakala posle u krevetu, posle nije teo niko ništa ti kaže. Opet nije tema suđenja. Pa ona kaže razrešeno. Nije razrešeno, moj da lažeš. Kada su me novinari uzeli. Ti bi iznela šta si napisala u pismu. A slagala si da nisi pisala pismu. A ne, kamo li... Da, tada, i rekla sam i zašto sam slagala. Imala sam pravo da slažem. Ovo je drugo, ja to poštujem. Šta poštuješ? Pa to ako si imala pravo da slažem. Znači, a što da ti verujem ostalo da nemaš pravo? A što bi ja tebi bilo šta verovala kad sam se ljubila... Tako je! Pa tako je! Da sam se ljubila s Urošom Čekićem. Što bi mi onda verovala i kad ja... I što bi se onda ti događalo... Što bi se ti... Što bi te pogađalo ako ti ja kažem si sa kura koji vas? Pa ne pogađam. Pa eto, onda šta ti? Hvala. Ma, Hata, Mića, molim vas, budite u temi. Ne, ja sam se ako te ne pogađa, misli da nema ošte. Ali to nije tema, ne pričajte o pismima. Evo, što si ti to rekla. Ja sebe nikada nisam vređala i to je istina. Evo, nekada što je Bojke da nisam bila bila pričajte. I ti lažeš. Bojke lažeš. Da ja kažem, punem se da je to bilo, to nema šanse. Punem se da piše. To nije to nije istorija, to je sad pisao. To je pisalo novinama i ti znaš dobro, smo to ovdje gledali. Milane! Da, pa što, za njih dva. Šta je pisao? Pa to kao uhvaćeno u kogu sa bivšom devojom. Ne smo to gledali. Milane! I onda je on rekao da je to Gašićka, nekako ja ne znam. Milane, ko je taj Milan? Bojke, ja ne znam ko... Ko je Gašić? Ej, lepo im to na slici, Milane! Ko je Gašićka? Milane, lepo im to na slici! Ko bi si devojka promenio kad došla informacija da ste oni ustvareno kosom nekomu kuru? Ja sam rekao da je to možda njegov bivša riba. Kako se preziva? Ne, ću da pominješ. Tu si tad pomenuo s tvoje slično, Gešić ili Gašić? Nije, mi sve vreme kao Gašićke, ne znam koji. Slušaj, zadaču... I rekao je čak da je jednako malo kao ojača. Ja sam, znači, iz njegove priče. Brate, pisalo je... Tri puta sam ja bio... Ne, ja sam rekao da... Znači pisalo, kažeš nije pisalo. A ti si rekao da se pomerili s ribom, majmuni. Zaska, bre! Pa pita me nešto, moramo govorim, ne mogu neko rekao. A ti si rekao da se pomerio s bivšom ribom. Ne mogu, to je... To nije pisao. Nemo ga govorio, pitanje! Nemo ga pitanje, moje konstatacije. Nije konstatacija, ja sam rekao da postoji možda slika od ranije sa njegovom bivšom devojkom koju su sad stavili novine. Koja je njegova bivša devojka koja je kućanska? A to sam ja njemu rekao, samo on to pre... Druga jedna stvar! Druga jedna stvar, ne umemo uzimati usta. Ja sa Mikijem imao raspravo ovdje dva sata, demantovao sam ga. Čovjek se zbunio, ja sam u svoju majku da i dane svoje zbunio. Ja sam si imao posle... Oni dan danas govori da si ga tada proglasio lažovo. Slušaj, on se čovjek zbunio. To vi znate. Ja sam od njega čuo bilo kako za pismo, sam ja čuo od njega prvi put. Dobro. Ja sam od njega čuo prvi put za pisma. Ja pisma nikada nisam znao. Sve živo i mrtvo da si njega jedini čovjek koji ga napravio lažovo. Alo, zato što je on retard, nismo, rekaš da je on lažo. O njemu reci si vreši. Ja sam posle razmišljao mnogo... Prijatelj, jedi...
ja sam njega čoveka demantovao to večer. Nek ustane neko ko ima moju tajnu bilo kako ovde. Milane, nemoj da si sad malo smešan. Ne dozvoljavaš mi da kažem prosto prošlu rečenicu što je jako meni sumnjivo za naš dijalog. Sledeću. Da. Ja sam to veče tu dokazao ljudima da on rekao petoro ljudi to, da je petoro ljudi s njim pričalo na stepenicama, da sa mnom niko nije znao ništa i nikom nisam ništa pomenuo. Ja sam od njega prvi put čuo za pismo, a kamoli za bilo šta drugo. Od njega sam čuo. Ja sam njemu nešto pokazao vezano za gore, što nema veze sa... Nema veze sa Sarom, sa Vojketom, sa Janjušem. Znači, ja sam demantovao to veče. Ja ne mogu da ponavljam. Idi u produkciju pa ponovi. Ti odlično znaš kako se to radi. Pa ponovi snimak da viš kako sad njega to veče demanto. On isto nije dao reč da završim rečenicu. Znači, sa razlogom. Ne znam da li on lago ili je ispod glup, pa me nije razumeo taj dan gore. Ja ti kažem, prvi put, ti možda znaš i možda dokažeš kad iđeš napolje, da ja nisam kim, nisam razgovarao, niti sam započinio bilo kakvu temu. Nisi prenosio dalje tu informaciju koju si njemu dao tu noć. E, ali on jeste. Aha, znači imali ste tu informaciju. Ne, ne, on... Nemoj ti mene na te pore. Pa ne, imali ste informaciju, kažeš on jeste. Šestoro ljudi je od njega čulo tu informaciju. Ja sam jedan od tih ljudi, ja sam sedmi. A on je to večer rekao da sam ja to njemu rekao. Ja prvi put! Nemojte se vraćati na to. Neću ni ja da se vraćam, zato kažem da izuzmem iz toga. To nije uopšte tema! Tu neko mene da okrivljuje da sam... Pa imala ti već u priliku. Ne zanima me. Dva sata sam ovde demantovao njega i rekao sam prvi put, i sad ću posljednji put reći, prvi put da sam čuo za bilo kako pismo i vezivanje Sare i Janjuše bilo od Miki. To ti vere, to znam. Okej, to završite još. Dobro, vratimo se na temu, ošto nema veze za pismo i...